Rođena sam u Beogradu na Dorćolu. Ugao Gudulićevog venca i Dositeve. Košarkom sam počela se bavim sa 10 godina. Moj otac je bio u svoje doba 60. godina maratonac. I to onako poprilično zapažene rezultate imao. I onda je on mislio, imao želju da se ja bavim atletikom. Jel tako? A moj brat, stariji brat, se uporedo bavio košarkom. I tako je mene tata vodio u nadi da ću postati atletičarka, vodio me na Košutnjak 3 dana na onoj trim stazi, trčali jedan dan, drugi dan, treći dan. Kad se završilo trčanje, kažem, tata, ovo je mnogo dosadno. E, možeš ti meni da nađeš gde Zvezda trenira košarku? I ništa. Našao je gde Zvezda trenira košarku i tako sam otišla da treniram košarku u Zvezdi. Često je važnije biti vođen željom da nešto postignemo nego da pobedimo druge. Strast koju osjećamo ne mora nužno biti usmerena na uspeh. Ona je uvek vezana za pronalaženje onog autentičnog u nama. Vesna Matijević je oduvek znala da je njena najveća ljubav košarka. Ako smo mi zapravo ono što neprestano činimo, onda su zbir malih prostora kroz svaki trening ponavljanih iz dana u dan bili samo etapa u onome što zovemo rezultat, što je u njenom slučaju bilo već odavno određeno. Ušla sam u prvi tim Zvezde sa 15,5 godina. Ono što me sport naučio, mnoge stvari me naučio, ali ono što me prevashodno naučio jeste da kad imate strast prema nečemu, kad imate interesovanje prema nečemu, onda vam nije potrebno da vas neko drugi motiviše. Onda motivišete sami sebe. I ovo što sam rekla da sam na neki način u 10. godini sama odlučila da hoću da se bavim košarkom, to je bila moja motivacija. I kroz tu košarku, znači dok sam igrala od 10. do 20. godine, ja sam bila tome fanatično posvećena. Znači nisam igrala košarku samo između 2 ujutru i 5 ujutru, jel tako, u svim drugim vremenima sam igrala košarku, i na 43 stepena i na minus 5 stepeni po snegu i po ledu. Znači, ali niko mene na to nije terao. Ja sam to zaista želela i u tome sam uživala. I to je neka lekcija velika koju me je košarka naučila, a to je da ako nešto zaista strastveno volite, da se onda sami motivišete. I to važi u svim aspektima života. Uče nas to treneri, uče nas kako da vizualizujemo, uče nas kako da pristupimo mečevima, uče nas o načinu donošenja odluka, što je jako bitno. Znači, imate donošenje odluka u okviru kolektiva, ali onda imate individualnu odgovornost za donošenje odluka. I balansirati jedno i drugo je teško, ali je na neki način jako, jako zanimljivo. Tako da svemu tome nas uči sport generalno, u mom slučaju košarka, uči nas radnim navikama, uči nas socijalizaciji u okviru grupe. I to su sve stvari koje vi nosite kroz život. Bez obzira da li ste postali uspešan profesionalni sportista ili ste se sportom bavili određeno vreme, to je nešto što sport u vas ugradi i što vam u svakom slučaju koristi u životu. Moj najveći sportski uspeh jeste verovatno činjenica da sam sa Zvezdom osvojila prvenstvo one Jugoslavije kao pionirka, kadetkinja, juniorka i seniorka. Znači, sve to zajedno je zapravo moj najveći uspeh. Stara izreka kaže da je znati kada treba otići mudrost, a biti u stanju to uraditi hrabrost, pošto je život uvek ostavljanje nečega iza sebe. Vesna je znala da proslavljeno juče ne sme da se nađe na putu za njeno uspešno danas. Donela sam odluku da odem u inostranstvo. Sticajem okolnosti bila je Amerika u pitanju. Donela sam odluku da odem u inostranstvo negde na drugoj, trećoj godini fakulteta. Jednostavno zato što mi je bila potreban prostor, bile su mi potrebne mogućnosti, bila mi je potrebna neka sloboda da iskažem dalje sebe u životu i na neki način taj izazov koji je predstavljao odlazak u inostranstvo me je motivisalo da zapravo odem. U prvo vreme moji roditelji nisu zapravo verovali da ću ja da odem. A onda su počeli da veruju ili su mislili ide ona na mesec dana pa će da se vrati. I mislim da su tek na aerodromu tog prvog puta kad sam odlazila shvatili da ja zapravo odlazim i da ću se tamo zadržati malo više od mesec dana.
Mada ja to nisam znala, iskreno da vam kažem, ja sam otišla da pokušam da uspem i da ostavim te neke svoje snove, a da li ću moći, to u tom trenutku nisam ni ja znala. Kako je bilo otići i naći se u Njujorku po prvi put sama sa 25 godina? Bilo je interesantno, ajde da upotrebim, to bi Amerikanci rekli bilo je interesantno, to podrazumijem mnogo toga, jel tako? New York i Amerika generalno govoreći je jedan drugačiji svet. Iako mi mislimo da su oni na neki način nama slični, jer ipak pripadaju nekoj zapadnoj kulturi, bave se nekim poslovima kojima se ljudi ovdje bave, žive na određeni način. Mi mislimo da su oni nama na neki način bliski. Međutim, razlike u kulturi su ogromne i to je nešto sa čim se čovjek suočava kad po prvi put tamo dođe. Znači, način na koji oni razmišljaju je vrlo pragmatičan, vrlo utilitaran, vrlo funkcionalan. Tako. Način na koji oni pristupaju poslu je vrlo profesionalan i vrlo korektan. Način na koji oni razgovaraju između sebe, tu nema mnogo konflikta. Oni se trude da nikome ne stanu na žur. Jel' tako? Postoje teme u Americi o kojima ne bi trebalo da razgovarate, osim ukoliko jako dobro ne poznajete osobu. A to su teme kao što su religija, politika, novac i seks. To je, dakle, mnogo tema, jel' tako? Znači, o tome se ne razgovara, pogotovo ukoliko ne poznajete dobro čoveka. I posljednja stvar koja je tamo različita je način na koji ljudi uspostavljaju socijalne odnose. Oni su jako korektni, i jako fini, i jako pristojni i kulturni, ali ti odnosi su poprilično površni. Znate, vi sednete za barom i ne poznajete čoveka, vi ćete se te večeri fantastično ispričati sa tim čovekom o utakmici koja se trenutno prenosi, o tome da li kasni avion, o tome kakvo je vreme, ali vi tog čoveka nikad više nećete vidjeti u životu. I to su velike razlike. Mi nismo navikli na takav život. I kad dođete tamo, možda ja u prvo vreme to nisam sve ni shvatala, sada 20 godina kasnije to shvatam, ali kad dođete tamo, vi se sa tim suočavate, to vam je sve novo i za mene je, ako bi mogla da izaberem jednu reč na početku, u prvih godinu i po dve, sve bila frustracija. Stalno bih ulazila u neke konflikte, pošto počela sam da idem u školu da učim engleski jezik i recimo na predavanjima oni započnu diskusiju, a ja, jel da, pošto sam iz Srbije, ja imam svoje mišljenje o tome i ja svoje mišljenje izražavam, znači na jedan vrlo otvoren način i onda oni ne reaguju dobro na to i onda ja izađem isfrustrirana, pošto mene niko zapravo tamo ne shvata. I to je taj vid frustracije koji sam ja osjećala na početku. Sudbina nam daje roditelje, ali prijatelje biramo sami. Pri njihovom izboru treba biti strpljiv, jer istinsko prijateljstvo mora proći test vremena, sem ako pravi prijatelj nije cvet jednog trenutka i plod okolnosti. Znate šta, na početku, i ja moram to da kažem, ja u Americi vjerovatno nikada ne bi uspjela, bez obzira koliko sam se trudila i koliko sam ulagala, da nije bilo nekih ljudi koji su mi odmah na početku pružili ruku i pomogli mi. Stic okolnosti je bio da se sretnem sa dvoje ljudi, Mirjanom Nešini i Stevenom Prođanom, živjeli smo u istoj zgradi, i to dvoje ljudi me faktički na neki način usvojilo. Omogućili su mi da živim kod njih, oblačili me, hranili me, bili mi žiranti za fakultet, izašli mi u susret na svaki mogući način. I to je jedna stvar koja, s druge strane, bez obzira što ja sad govorim o tome kako je tamo život drugačiji, postoje ljudi u Americi i to jeste na neki način neka njihova filozofija koji su spremni da ulože, ukoliko ulože, uslovno rečeno, ukoliko vide potencijal. Ja ne mislim da meni treba neko nešto da vrati. Ja mislim da je to kao onaj krug koji ima crni i beli deo. Tako da se nekome da nešto što njemu treba,
a onda i taj neko da nekome kome isto tako treba. Znači, nije da se meni vrati nikako, nego da se nekome da kome nešto treba. I kad sam ja bila bolesna, veoma, čak baš bolesna, Vesna je došla da se o meni brine. Napustila je valjda i posao neko vreme, ja ne znam tačno, ali ona je bila kod nas. Ja ne verujem da sam ja to tražila taman posla, ali to je porodica. Znači, ako porodici nešto treba na neki način, to se desi. I nisu samo Mirjana i Steven bili ti koji su mi pomogli. Znači, na fakultetu, ljudi koji su me primili da radim u kancelariji, Krista i June, a moj prvi poslodavac koji me zaposlio, iako ja nisam nikad ni čula za jednu od najvećih svjetskih firmi u kojoj me je slao, oni su svi vidjeli nešto u meni, neku vrstu potencijala. Jedna od vrednosti, kulturnih vrednosti Amerike, ambicija. I oni cene ambiciju. Amerika je zemlja koja ceni ambiciju, zdravu ambiciju. I ono što oni zovu hard work, naporan rad. I to se kod njih ceni i računa se kao kulturna vrednost. I oni žele da to promovišu. I ukoliko vide da je neko ambiciozan, vredan, pametan i da mu samo treba malo pomoći, mnogi od njih su spremni da tu pomoć pruže. Ne mora to da bude ni financijska pomoć. Znate, to može eto, da bude da vam neko da šansu u preduzeću ili da vas sasluša ili da vas uputi kod kolege ili da vas preporuči nekome. Znači, to nisu neophodno materijalne stvari, ali oni imaju tu želju da na taj način pomognu, jer to jeste jedna od glavnih kulturnih vrednosti te zemlje. Ja sam ovdje završila ekonomiju i generalno govoreći, kad sam otišla tamo, ja sam otišla s jednom idejom da želim da se bavim nečim što se zove istraživanje tržišta i potrošača. Iskreno da vam kažem, 20 godina kasnije mogu da vam kažem da sam ja to želela, jer je to bila jedna ideja, ali da sam ja vrlo malo o tome znala, ja nisam znala ništa o tome, jel tako? Jer način na koji ljudi donose odluke, to se može posmatrati sa mnogo različitih stanovišta iz uglova, antropološki, kulturološki, psihološki, ekonomski itd. A onda opet u okviru ekonomije poslovanja, ja nisam znala ništa o metodologijama, o tome kako je to povezano sa marketingom, sa drugim funkcijama itd. To je jedna čitava nauka, to je jedan čitav posao, jel tako? Ali sam imala tu ideju da ja hoću i želim time da se bavim. I ja mislim ono što je bitno, kada sad razmišljam o tome, opet što se može preneti na bilo šta čime se vi bavite, jeste da imate neku viziju zašto nešto želite i šta je to što želite. Ona ne mora da bude potpuno jasna u tom trenutku. Iskristalisat će se, jel tako? Ali je potrebno da znate šta je to što želite. Kako ćete dotle stići, to je sad drugo pitanje. E, u kontekstu toga, kad sam bila na drugoj godini magistarskih studija, ja sam slala rezime svuda. To je bilo još ono doba kada su se rezime slali i poslodavci oglašavali u New York Times u štampanom izdanju, nije bilo interneta ili nije bio veliko razvijen. I na jedan od tih oglasa koje traži istraživača tržišta, ja sam otišla na intervju kod Joela Bensona. I on je jedan jako interesantan čovjek, a evo reći ću vam i zašto. Ja kad sam ušla na taj intervju i sela, on je mene pitao: aha, Srbija, Gavrilo Princip i Franz Ferdinand. Šta možeš o tome da mi kažeš? Što je za mene bilo iznenađujuće da bilo ko zna za Gavrilo Principa, a pogotovo da vas tako nešto pita, jer to je jedno od nedozvoljenih pitanja u Americi, jel tako? Ali ja sam s njim odmah uspostavila neku vrstu kontakta i onda me on poslao da radim u Unilever, što je jedna od najvećih multinacionalnih kompanija na svetu za proizvodnju i prodaju robe široke potrošnje. U Unileveru sam radila 6 godina, posle toga sam radila u različitim firmama, Reckitt Benckiser, Mars, i trenutno radim u Ferreru na istraživanjima za Severnu Ameriku, Sjedinjene Američke Države i Kanada, na Kinderu, Nutelli, Ferrero Rocheru, Tic Tacu. Ali sve vreme sam, znači, u različitim firmama radila taj posao, znači
bavim se istraživanjem, a samim tim i razvojem brenda, inovacijama i komunikacijama. Mnogo se radi, tokom nedelje se uglavnom radi. Moj radni dan izgleda tako da ustanem oko 6, provedem 2-3 sata kod kuće odgovarajući na poruke, čitajući vesti, onda odem na posao, već u kolima, pošto vozim otprilike sat vremena do posla, obavljam razgovore poslovne preko telefona. Na poslu sam obično do 6 sati, dok se vratim uveče kući već je 7:30, jel tako? Najčešće provedem večer pogledajući neki film ili čitajući knjigu. Vikendom je to malo drugačije, jel tako? Pošto petak uveče, subota, nedelja imate više vremena. Tu postoji mogućnost da se socijalizujete, idete na Broadway, pogledate predstavu, film, odete na ručak sa prijateljima večeru, jel tako? U Srbiju sam došla prvi put po 3 godine pošto sam otišla. Ali u mom slučaju to je bio jedini period u kome nisam dolazila. Posle toga, u poslednjih 17-18 godina, sam dolazila često. Tako da sam često u Srbiji. Znate šta, ambicije za dalje, u ovom trenutku teško je reći zbog ove čitave situacije sa COVID-om. Jel tako, niko nema nekih planova velikih, pošto jednostavno ne možete da imate konkretne planove. Ali ja mislim da će se, bar u ovom poslovnom svetu, način na koji ljudi obavljaju posao, da će se to posle ove pandemije na neki način malo promeniti, da ljudi neće morati da budu stalno u kancelarijama u 4 zida, znači svakodnevno. Mislim da će se dosta poslova obavljati od kuće ili putem interneta. Mislim da će postati neki hibridni model, jel tako? U odnosu na to, kada se iskristališe ideje, ja ću praviti svoje planove. Da li ću se vraćati u Ameriku da budem fizički tamo sve vreme, da li ću biti tamo ili negde drugde, vidjet ćemo kako se stvari budu odvijale. Kako bi izgledao moj život da nisam otišla u Ameriku? Verovatno bi bio okej. Okay. Mislim, jel, opet nisam ja otišla odavde zato što sam imala nekih ekonomskih problema, nisam otišla ni zato što je bio rat, a bio je rat. Jel tako? Ja sam otišla posle 2 rata, a pre 3. Ali nisam ja zbog toga otišla, ja sam otišla zbog mogućnosti. Sad, naravno, i ovde postoje mogućnosti i pretpostavljam da bi se ja okej snašla i ovde. Ja imam jednu teoriju, iskreno, da ljudi koji su uspešni ovde ili koji mogu ovde da se snađu, oni to mogu da urade i u inostranstvu. I obrnuto, jel tako? Tako da ne mislim da bi moj život ovde bio loš. Ali, s druge strane, ne bih promenila odluku, ako me to pitate. Ne bih promenila odluku, opet bi otišla, jednostavno zato što odlazak u Ameriku, sticanje iskustava kao takvih, je nešto najvrednije u životu. Da li je to odlazak u Ameriku, da li je to formalno obrazovanje, da li je to neformalno obrazovanje, da li su tu putovanja, da li je to upoznavanje sa drugim ljudima, način na koji oni žive, način na koji razmišljaju. Sve su to neizreciva iskustva i ja mislim da je to ono što obogaćuje život čoveka. Mislim da je Borislav Pekić jednom rekao, mi nismo ovde da postanemo neko drugi, mi smo ovde da otkrijemo ko smo. A ja mislim da vi otkrivate ko ste kroz iskustva koje stičete. I zbog toga ne bih promenila odluku. Jednostavno mislim da su mogućnosti mnogo veće i kao takve ja bih ih ponovo iskusila. Jedino što će mi zauvek ostati kao neka neispunjena želja ili kao nešto za čim ću žaliti je što nisam otišla na finale Kupa šampiona u Bariju između Zvezde i Olimpika iz Marseja. Neki bi rekli da je ženi potrebno malo, divljenje i čokolada. I dok su stari majstori uvek ljubomorno čuvali tajnu svoje recepture, Vesna nam je otkrila tajnu svog uspeha i recept kako od sportskih podviga doći do odgovorne pozicije u Ferrero Rocheru. Ono što čini jedan slatkiš neodoljivim možemo naći na ambalaži,
a Vesna Matijević nam je pokazala da su glavni sastojci svakog uspeha ambicija uz strast i ljubav prema onome što radimo.